opet nam fali pozadina. Opet bi moglo nešto drugačije. Okej, okay, ali pozadinu smo sredili. Da, ali tu je malo gužvano. Pa, da li je bitno realno da li je ovo gužvano ili ne? Ali to se ni ne vidi zapravo sad kad pogledam. Kad je realno ovako lep lik ispred te pozadine. Ovo, čudni zvuci iz produkcije mi obećavaju ovo.